I dalje se probijam kroz ovu šumu. Malo sam se uzdigao od potoka. Preko puta sam sad malo prevideo neku kućicu. Mislim da je to vodenica tu preko puta. Ali par puta sam prelazio s lijeve na desnu stranu toka. Jer je nemoguće hodati u nekim dijelovima uz reku, to jest negdje u koritu sam, na nekim dijelovima sam u koritu, na nekim izvan korita. Tako da ja se nadam, već imam osjećaj da sam se izgubio, ali ništa, idem nizvodno pa da izađem. Izbio sam napokon na ka neku kaldrmu, to jest šumski put. Konačno, već sam počeo da se plašim da se ne izgubim, ali dobro, ti kad pratite tok reke, doćete do nečega. Tako da nadam se da je to u blizini civilizacije, to jest toplog dola sela. Evo me ljudi napokon u toplom dolu, uspio sam da siđem iz onu kotlinu, iz onaj ekstremni potok, iz onu šumetinu, mislio sam da sam se izgubio. Jedva sam izašao, znači nije mi baš bilo sve jedno, nikada dođem do civilizacije. I naletio sam na jednu kuću koja je 4 km od toplog dola, tako da me čovjek povezao sa vojnim kamionom, ti 4 km do sela, znači puno mi je značilo, sam već izmrcvaren, dva dana na nogama, minimalno hrane. Ništa, sad sam tu u toplom dolu, staro se oce, malo ću vam ga pokazati, tako da vidite kako to izgleda. Pa, uživajte. Dobar dan, kako ste? Sa nama je čekaraša koji je rođen u toplom dolu. Detinjstvo je ovdje proveo svoje, ne živi ovdje, ali dođe katkada, tako da čekarašo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Recite mi ponešto o toplom dolu. Pa u toplom dolu i ima i nema šta da se priča. Topli dol je do pred 10 godina maltene bio totalno izumro. Pa je onda pred 10 godina počelo obnavljanje pojedinih kuća, počela je ta odbrana reke, po čemu je Topli dol dobio na značaju. Da, vidio sam reklamu. Tako je, jer je
bilo tu borbe sa investitorima mini elektrana, koje su najverovatnije bila maska. Trebalo je staviti šapu na čistu planinsku vodu koju bi kasnije ti privatni investitori, da ne kažem tajkuni, prodavali svetu. Mm-hmm. Jer će svet uskoro grcati za pijećom vodom. Tako je. To što se tiče toga. Inače, počela je obnova kuća u selu. Zadnje dve godine, ili da ne kažemo od korone, u selu je vikendom vašar. Mm-hmm. To je toliko raje, jer je topli do, ima negde 30 vodopada. Mm-hmm. Znači ono bogato vodopadima. Bogato vodom i bogato vodopadima. Tako da ljudi upoznaju Srbiju, kad je korona zatvorila da ne mogu da idu vani. Mm-hmm. I ko jednom dođe, taj se uvek vraća. Naravno, da. Mnogi traže plačeve kuće, ali selo kao selo izumrlo, kuće su se urušile. To što je ostalo, to je otkupljeno i sređuje se. A koliko sad selo ima stanovnika, mislim, nevezano za ljude koje kupe? Stalnih stanovnika koji su stalno tu, to su mahom dede i babe, da. Ili redko dvoje, obično po jedno, jel izumiru stalno, ima ih 20 samo. Mm-hmm. Ali zato su ljudi koji su se iselili, pa koji su tu bliže u Pirot, oni stalno dolaze ovamo, svakog vikenda oni i nešto obrađuju, roditelje vrate preko leta tu, pa oni neke baštice sade, čuvaju još i nešto stoke, da. Pripremaju neke zimnice tu, a i njima odgovara da dođu tako da preko leta malo natoče energiju da mogu da prezime dole. Da, zanimljivo, da. Mislim, selo je ovako, staro je preko 100 godina i... Mnogo starije. Da, mnogo starije. To je selo iz koga potiče nekadašnji Mita Gaga. Tigar. Koji je osnivač Tigra. Da. I šta znam, bilo je dosta ljudi koji su pametne glave, koje su odavde otišle. Ali nikad se niko nije vraćao. Sada, kažem, sad su počeli. Ja 50 godina nisam bio ovde. Mm-hmm. I kada sam otišao u penziju, kad se vratio, nisam se ja vratio, nego sam došao, obnovio porodičnu kuću staru, da mogu tako par puta preko leta da dođem na 5 dana, 10 dana, 15 dana, da mogu da malo uživam u ovoj prirodi. Da, u prirodi, ovdje je prelepa, stvarno priroda. To je netaknuta priroda. Da. Netaknuta, Boga mi. I divlja i pitoma, kako bih rekao, ima svega pomalo. Svega pomalo, više divlja. Da, više divlja. To što privlači sve. Jeste, to je čar toga, stare planine. Čiste rečice, potočara pastrmka u reci. Kupamo se, malo nam je voda hladnija, ali vrelo leto pa nam odgovara. Neka. To je, tu imaju ta dva kupališta, kako kažu, muški. Pa ne, to su dva vira koji su na domak sela. Aha. I tu su se deca, ranije su se jedino deca, tineđeri kupali, stari ljudi. Da. Nikada nisu imali vremena za to, nisu radili, oni su bili u planini, čuvali, to je stočarsko mesto, čuvala se stoka, obrađivala se, zemlja spremala, zimnica za stoku, tako da oni nisu imali vremena za kupanje, ali deca su se kupala tu. Pa kao, ja kad sam se kao dete kupao, ja sad kada dođem, ja rado odem tamo, da se na isto mesto sunčam i kupam. Da. Kad smo već kod stoke, kod blaga, ovdje je najviše stočarstvo za zemljoradnje. Zemljoradnje je bila samo u smislu obezbeđivanja hrane stoke. Mm-hmm. Znači, to je bilo. Tu nije bilo zemljoradnje za nešto prodaju i ovo. To je čisto bilo za obsluživanje stoke i da ti mešteni imaju od čega da prežive. Da. To je malo nešto bilo za njih. Više je to bilo pošto je stočarsko meso, samo je bila priprema hrane najviše. A voćarstvo, kako ono voćarstvo mesto drži sad? Voćarstvo skoro ništa. Nema ništa. To su bile samo
neke divlje šljive, divlje kruške i tako to. Od toga se nekada pekla rakija, da, da, da. Bila jako, jako lepa rakija. To je sad pa uginulo, osušilo se, ugušilo ih je neko drugo rastinje i da, da, onda to, je preuzelo i jeste, više nema. I to, da, se, i to se ugušilo. Tu je jedino bilo od toga, recimo, divlja borovnica, jako, jako lepa, divlja malina, kupina, drenjine. To je bilo ovde, i to je i dan danas ja kada sačekam jesen ili dođem u jesen tako, kada ti šumski plodovi stižu, ja obavezno, kad ne stignem da odem da sebi uberem se lično, ima tu mladi momci koji idu po oberu pa hoće da prodaju. Da, da, da. Pa isto su pečurke, recimo, vrganji. Vrganji. Trenutno su bio otkup lisičare. I vidim da su ljudi, boga mi, brali, nekada donese ovaj na konja, boga mi, negde 60-70 kilograma. No, boga mi. Znači da je bilo dosta. Naravno, morao je mnogo da prođe prostor, mesta, ali, naravno, on, ali on to naravno. U jednom danu nabrao. Da, naravno. Da. Teško je ići po šumi, brati, to je, nije lak posao, to samo ali onaj, se može lepo to i... Onaj ko bere, taj zna kako je naravno. Teško. Da. Da. Sad, ili se sveža prodaje ili suva? Sad, ne, sveža. Sveža. On danas nabere, popodne proda i uzeo pare, završio. Ne mogu oni to da ovde spremaju. Nema uslova. Ja i ne znam kako se to sprema dalje, da. Ali nemaju oni uslove, oni nemaju ni vremena. Da, pa dobro. Jer njima da. Sada počinje kosidba, ti nekoliko koliko ih ima ovde, oni moraju da žive od stočarstva, oni imaju nešto stoke. To su jedno 4 domaćinstva koje eto tako imaju stoke, oni imaju pa negde 30-50 ovaca, ali zato imaju od 30 pa do Boga mi 80-90 komada goveda. Da, da, da. Boga mi dosta je to, mislim ima da. Tu obaveza. Da. To je sada u planinu. To je sve u planinu, imaju čuvara koji to čuva, a oni pripremaju hranu za zimu. Ali je to ozbiljan zalog, treba tu kako pripremiti ne? Hranu kako za ne? To. Da. Kako ne? Pa to kad smo bili kod branja pečuraka, sad kad smo pričali, opšte poznato je da je Stara planina jest. Poznata po lekovitom bilju, ljudi bere alternativna medicina. Jeste. Pravljenje čajeva dolaze da beru. Tako je, tako, tako je. Ali ima dosta travara koji se možda i švercuju, možda i ne, možda i oni dolaze da beru ovde, ali ja ne verujem da znaju gde je Stara planina, ali na čajevima mi piše da je bilje navrato u Staroj planini. Hvala vam Čekaraša na ovom razgovoru. Molim. Što ste, što ljudi možemo poznati sa selom Topli Do, tako da pozivamo ljude da... Obiđu stvarno je lepo mesto, staro mesto, ali vredi ga videti, kao i samu Staru planinu. Hvala vam još jednom. Hvala ja. Topli Do ima ogroman atar. Ljudi u šali kažu kada bi ga ispeglali, bila bi Vojvodina. Da. Ali odavde, od centra sela, pa do granice prema Dojkincima, tamo je 19 km. I s ove strane je isto tako jedno 16 km. To je znači negde 36 km u prečnik. Da, tako ne. A tih dolina i ovo. Ovamo, to vam je Vražja glava gore. Uzbrdo zadnji, gore. Zadnji breg koji se... Zadnji breg, aha. To je granica sa Bugarskom. Aha. Vražja glava, pa onda ide ovamo. Viđor sam i vidio od ovih brda. On je malo višlje. Crkva nam je... veoma stara, mislim da je 1838. izgrađena, pre toga je više puta rušena, bila brvnara neka, pa je posle izgrađena, jedan od donatora je i familija Mite Gage. Njegovi su preci bili neki trgovci ranije, on je kasnije osnivao fabriku Tiger, ali njegovi preci su bili trgovci, uspješni trgovci, i oni su bili ktitori. Izgradne crkve, pa je ta crkva se skoro urušila o krov. Preprošle godine smo zamenili krov, skinuli, zamenili krov, skupili sredstva meštani i snagu i sredstva sve. Prošle godine smo obili kompletnu fasadu, jer se to bilo razljuštilo, nije više ličilo na ništa. Izmalterisali, iznova okrećili i sada radimo neke gipsene radove okolo ukrasne na ulazu.
a naredne godine bi trebalo da se osveže freske unutra, mm-hmm. pošto su neke oštećene zbog prokišnjavanja kad je krov se bio rušio. Da. Ovo su zamenili za ova 2-3 dana. Aha. Da, da vidi se da je novo. To su, da. To su jedan je dečko iz Beograda, mm-hmm. profesor istorije, drugi je iz Pančeva, neki malo više u MUP-u. Aha. Evo što se sve sređuje. Sve to prodato. Ali ove kuće stare od blata, pravljene, da. Sve prodaje. Sve to prodaje. Pa jel ovaj, kako sad ta cena, ovaj, jel to puno ili kako to sad? Cene su bile pre 2-3 godine bogatela. I kuća je okućnica, kako bi rekao? Sve. Aha. Ovaj, sada ja ono što se vidio gdje smo sedeli, uh-huh. to sam platio 2000. Aha. To sam ga ja preplatio. Ja nisam htio da se pogađa, oni su već drugo me bili skinuli na 1000. Mm-hmm. Ja sam rekao ne, ja ću da vam platim 2000 mm-hmm. i sređivat ću. Mm-hmm. A sad je ova kuća 7000, uh-huh. ona kuća tamo je 9000, ne ova, to je mlekara, nego porednje. Pored ove bele? Pored ove bele. Aha. Ta je 9000 prodata. Tu ima jedno 4 kuće, je kupio neki profesor iz Pirota, pa je počeo da sređuje. On je to kupio na po 1500, 2000. Evo što je dole sredio dve kuće koje je već izdao. Da. A ovo je kupio, ovo je kupio, uh-huh. ovo je ispod. Da, da, da. Je sve kupio, će jedno to nasilje tu da sredi za sebe čovjek. A to nije onda bilo puno, mislim, to 2000 eura, to nije bagatela. Bagatela, da, baš bagatela, bez obzira što je udoli. Ja sam to kupio zbog placa, da tu parkiram, ali kad su djeca vidla, kaže, ali može to za sredi, pa kaže, može. I onda smo sredili. Ovo je bilo nekada mlekara, aha. s obzirom da je tu stočarsko mjesto. Da. I tu je bilo po 30.000 ovaca, znaš, uh-huh. i tu mlekara radila. To je na daleko poznat čuveni pirotski kačkavalj. Uh-huh. To je polazio odavde iz Stare planine. Uh-huh. Samo što taj kačkavalj nije bio u prodaji. Taj kačkavalj je išao samo gore na vrhu, u Vladi. Aha, znači za posebne namjene što je? Samo za posebne namjene, da. To se nije prodavalo ovako. Znači toliko je bio dobar? To je takav kvalitet bio. Sad, nažalost, nema više mlekara, odavno ne radi. Da ne kažem da ne možete da kupite ni sira ovdje. Ja sam pošao iz Zaječara i ponao sebi sira ovdje. Da. Nisam siguran da li će ovdje da nađem. Ako oni imaju par kilograma, prođu, neki planinari to pokupe i da, onda da. Nema. Pa jeste, to je tako. To nam je bio dom kulture. Tu je bioskopska sala bila u kojoj se bioskop nikada nije da. ovaj davo. Da, da. Aha. Ali je, ovo? Da, da. Ova. Da, da. Jedino su se davale neke predstave ovako, kada su mladinci nekada pravili, to su neke takozvane priredbe bile. Kasnije je to mlekara koristila kao skladište za kačkavalj, sa zrevanje kačkavalja. Uh-huh. Pa su prozori bili zatvoreni sa šumom, jer je moralo da bude, pored hladovina, da bude i tamno. Uh-huh. I tako, ovo nam je bila karaula neko vreme. Aha, sad ovaj objekat ovdje. Da, taj objekat. Aha. Kasnije je izmeštena karaula, urađena nova. Uh-huh. Ovaj, a to je ostalo kao stan. Da, da, da. Oficira. Aha. Da li sad to prazno ili neko? Da, prazno. Prazno? Prazno. Nego... Vidim baš to ovdje, pa zato. Djeca. A ne, pa to, a to, aha, to ovi aha. ljudi urađuju. Pa da, da, da. To zvre i prazno. Pa normalno, ništa. Da. Što da se ne iskoristi kad... Ma da, ma da. A, evo. Ovaj je... Zdravo, zdravo. Čuo sam, da. Muški vir. Čuo sam, da, čuo sam. Jeste vi tamo pošli? Sad ćeš moći i da čuješ, a i da se odrežeš. Pa i mi sutra, tamo, sutra i mi sam planirao, sutra. Ne, sad. Evo, mi ćemo da vas slikamo dok se vi kupate u ženski vir. Znači, oni su pošli da se kupaju. Kako se ponovo rodiš, možda radiš ceo dan, da budeš umoran. Kako uđeš u rodi? Osvežava, ponovo. Krstiš. To preporođe, da je ekstra. Ima neke... Interesantne stvari, prvo nam to služi kao tobogan. Kovani dol, da. Dugačka onako stena, aha, aha. i voda polako ide, potok je mali. Da, da. A ima u tom potoku, u steni, kao priroda isklesala srce. Aha, aha. I sad tu voda ulazi i izlazi, srce je puno voda. Da, da, da. Ali je to prečnika nekih 3 metara.
kao da je klesano. Da. Da li je klesano? Zanimljivo, da. Priroda odladila, a vidi ovaj čar. Ovo je baš... Da. Baš onako... Super, ovo, super, meni super ovo izgleda. Ovo je neki dečko počeo polako da radi ovo, hoće da ga dovede u red. Interesantno je. Da, ali da ostane taj stari, kako bi rekao. On to hoće, da ostane tako staro kako jeste. Da. Samo ovo, malo da samo se da. Samo da se ovo, osigura, da ne padne, da uredi to i tako. To nam je nekadašnji kupatilo bilo. Kada je sveno kupatilo nije bilo. Kupamo se i danas, ali danas... Nešto makro, ovo je takozvani muški vir, ovo gore je ženski vir. Aha, muški, znači ovo je muški, ono ženski? Ovo je muški, ovamo gore je ženski. Aha. I ovdje smo mi, kao klinci, skakali sa stene dole na glavu. Da. I onda hoće ovaj više. Kasnije je više ovo onamo, ova blatnjava lepenica. To su neki momci napravili mini elektranu za sve. To su tu nekada bila vodenica, evo gdje je ispod. Vodenica, oni iskoristili tu taj jaz gore. Da. Iskoristili to, vodenica ne radi. I stavili su neku dinamu šta su stavili. I ove kućice su tamo imale svetlo odatak. Njihova mini elektrana. Da, ali ovo je kupatilo najlepše na svijetu. Najlepše na svijetu, eto. Nema bolje. Tu ima interesantne stvari, tu se događaju, vidite ovo, sad kako je voda mala, da. Ima ona kao polica. Da, vidim. E, tu dođe zmije. Dobro. Tu dođe zmije koje hvataju ribu. Aha. Ja imam snimljeno kako ona ode i kad se ona pozicionira tamo i čeka ribu, a od ovdje ribe skaču. S kojim razlogom ne znam, ja sam ih snimao puno puta kad one skaču, iskoče i odu tamo. Da. I one se hrani tim. Pa su ih neki momci, ti koji su radili ovo, oni su htjeli da hvataju te zmije. Pa uhvate ribu na udicu, pa onda puste udicu tamo gdje su zmije. I zmija je proguta. I on tako izvuče zmiju sa ribom. Zanimljivo, da. Da. Momci su se dovijali tako da se otarasu zmije. Dobar dan. Muževca. O, mužne u toku? Da. Muža u toku. Muža, da. Ako. Da. Sveta rad. Nije tu. To su bile sve kuće, to su sve urušile. Tu, ova kućica se gore sada sređuje. Htjeli su da je malo održena, ne padne, sad su je da sređuju, jer su otišli u penziju. Ovo su sve bile kuće, a to je sve porušeno. Porušeno, da. Sve porušeno, ovo ispod, to su bile kuće. Da. Sve. Sve u svemu, selo je lepo ovako, mislim, baš što ima taj starinski epitet. Jest. Daje mu čar, daje mu što je u podnožju, okolo brda, planine okolo. Odvojeno, ali to opet... Nije, to nije tako hladno selo. To je nevjerovatni izbog, po tome i dobilo topli dol. Da. To bude jako prijatno tu. Tu nisu zime tako, padne snijeg, bude nekoliko dana, ali ubrzo to... Da, nije bude toliko, prijatnije, da. Može da se boravi. I ovdje i pčele režene. Pčele, da. Pa okolo ima svuda pčele, ljudi. Moj deda je nekada... Kad smo mi bili djeca, on imao oko stotinak društva. Čuvao pčele. To je bio livatski med. Tu se onda ništa nije prskalo, nije bilo pesticida, nije bilo ništa. To je tako kvalitetan med. Sve je prirodno bilo. Da. Evo samo da snimim ovo, da malo priđem. Ode. E, dobro, da. Ne zna šta ga čeka. Da, mislio sam da je vezan. Svaki slučaj. Tu gdje je krov se nije razmakao, znači tu neko živi. Da, pa sigurno. Da. Tu živi jedna starica koja ima 96 godina. Ona sedi na... Dobar dan. A, ne čuje. Ne čuje žena, 96 godina. Boga mi lepe godine. I još samostalno. Još na nogama radi. Na nogama, ono sebi... Po spremi, po kući, po bašti, po tako. Svaka čast. Ali je čitavog života bila tu.
Da. Živa. U prirodi, zdravim životom. Jedina prodavnica. Evo kako je izgledalo selo. Nekada. A evo, to je 1930. To je iz arhive izvučeno ovaj snimak. Pa je sa istog mesta snimano. A to li snimuje? Da, da. I slikuje sve. Da malo uzdignemo selo, da dobije na značaju. Da... Pa je, a je isto li snima? Snima, snima, da. A, sad će mi snimaš. Da, bit ćete na internetu. 2019. sa istog mesta slikano selo, ali se dosta promenilo. A viš koliko se izmenile promenilo? Su se, da. Prvo, vidi ovo. Ovo je sve uraslo, ono je bilo golo. Mm-hmm. Da, to što se vidi, viš, da. A onda su kuće urušene, izmenjene. To je isto mesto, da, gledaj koliko je bilo golo. Ove ovo njive, te to su sve livade, njive gore. Sve, gledaj, te to je orano. To se oralo, da, naravno. To su bile njive, to se... A gled, tu je kad, kad je bilo ljudstvo, tad se je radilo, sad kad nema ljudi, to pošumljava se. A gled, sad tu nema nigde njive, samo šuma. Da. Te tu se vidi moja plevnja, ona je te kude je te tula. Sad čuvam tula govera. Dobro. A te to je bilo isto orano, te toj. Da, te bilo. Gde je bilo šuma. Bilo. Pa vega gde? E, nekad bilo. Vega gde? Eto te gde. Da. To je bila nekad oranica. A te u plevnjata kude je? Te viš plevnjata gde je bila ranije? Sad je pokrivena najlovom. Da. Ovo je kuća nekadašnjeg Mite Gage. A tu je? Aha, tu je. Koja je dosta urušena, ali kasnije je bila kafana kad mu je oduzeta. I sad se sprema da se tu odradi muzej staroplaninaca. Aha, aha. I staroplaninske opreme. Da, da ima značaj. Ali ima dosta dok se to bude odradilo. Vodopadi. Najbitniji, to su ovi malo veći. Mm-hmm. Ima njih mnogo više, 30-ak, ali to su najznačajniji. Mm-hmm. Znači čungulj, on je oko 40 metara visine, mm-hmm, i pada pravo. Ovaj, kurtukski je sličan, vurnje je fantazija, to je takva divljina, tako netaknuta priroda, ali jedno 5 km se u nedođi i tamo nemate ni kozijih staza, ni ništa. Preko klada, kroz šumu, ali je fantastičan. E, to je zanimljivo za avanturiste. Kako? To, kako? Tu, da siđu, To je fantastično. Vuče, Boga mi. A Piljski, to je najbliži. Piljski je na 4,5 km, to je onaj koji sam ti malo prekazao. Da. On je, svi su oni interesantni kada je voda veća. Mm-hmm. S proleća, tako do kraja maja, kada se tope snegovi, kada ima prolećne kiše, mm-hmm, i jesenje kiše kada budu. Da, veći naboj, veća cirkulacija, naravno. Jeste. I ovaj sad potok što prolazi, to je iz Kaluđerskog tog? Ne, ili nije? Ne. Taj dolazi ili... vamo od Burnje, od Čunguljskog vodopada. Aha. A od tuda, drugi, a s druge strane. Dole je ušće ispod sela. Dole se spaljaju te dve rečice. Da, jeste, da, ova ide dole, sad iz voda, da. Da, jeste. Evo ga, kako je lijep. Kazat ću ti kasnije, kako on vuče seme sa njim, ga snimamo. Aha. Evo, i ovdje ima, ovdje isto... To su isto... bile nekada bašte sve, sada, ali bašte gdje se sadilo kupus, paradajz, luka, paprika, krastavci. Uh-huh. To. Međutim, sada, pošto tamo gde je most, tu je bio nekada, bila je brana, aha, pa se to sve navodnjavalo. Međutim, povodnja je to odnela u vreme kada je ovdje slabo bilo ljudi, uh-huh, i to se više nije obnovilo, a sad kad su počeli da dolaze, oni sada, tu sada krompir, tu bude jako lep krompir, vidi koliko je to narasli. Da. E, baš tamo iza je bila mini elektrana koje je selo radilo za svoje potrebe, jer nije bilo daleko voda. Mm-hmm. Pa je selo radilo sopstvenim sredstvima mini elektranu. Ona je služila samo za osvjetljenje sela, ništa nije tu moglo, Bog zna šta. Ovo karaula odrađena lepo, ali napuštena. To će da ispropada. Pa, vremenom će propadati ako se nešto ne uradi. Pa, to bi bilo tog pitanja, lepo, da. Kada bi se sredilo. Pa da tako... Ne znam, neke ekskurzije mogu da dođu,
Za izdavanje sobe nešto i eto da. Pa tu ima, dobro za izdavanje, to bi više bilo za ekskurzije, za tako neke grupe, za neke... Da. Ne. Lepo je sve odrađeno sa podrumom, sa ogromnom kuhinjom, sa grejenjem, sa sve. Da. Baš onako moderno. A tu tamo, to ne može se priđe, tamo nam je bila mini elektrana. Mm-hmm. To su sve bile kuće, to su sve urušene, gdje sve... Ovaj deo, napad. Da, sve da. Urasa. Da, dođi, ne boji se, ja. Nadam se da ste uživali u selu, Topli Dol je fenomenalan, staro selo, obiđite ga, moje preporuke, ima ovdje mjesta, ima ovdje prenoćište ako želite da prenoćite. Uspio sam da uhvatim kadrove pojedine slapova, nisam sve vodopade uhvatio jer nemam puno vremena, a sve na nogama, tako da posebno ću praviti emisiju o vodopadima, ovdje ih ima gomila, tako da... Nadam se da ste uživali u putešestvijuće Kazokija, pa do sljedeće putešestvije vidimo se. Ćao!